Evo, radili su veliko istraživanje. Ko sve danas u Srbiji predstavlja penzionere i šta im nudi? I za zato smo ih zvali u goste. Magazin Penzija. Urednik tog magazina, Đorđe Tomić. Dobro jutro i dobrodošli. I koji su rezultati ovog istraživanja? Pa došli smo do podataka da od 1.720.000 penzionera, koliko ih trenutno ima u Srbiji, što je jedna četvrtina populacije, njih čak 1.000.000 nije zastupljeno, a da svega 700.000 je zastupljeno u raznim njihovim mnogobrojnim organizacijama, udruženjima i savezima. Ne razumem vas. Kako mislite zastupljeno ovdje? Pa članovi su. Članovi su, da. Dobro. Znači, ali 1.000.000 ljudi niko ne predstavlja. Niko ne predstavlja, da. To je u stvari poenta što vi hoćete da kažete. Hoću da kažem da... Jel ne predstavlja zato što to oni ne žele, pa se nisu... Na jedan čudan način, oni su tako društveno marginalizovani, kako se zove, i to je jedan podatak. Jel mi smo krenuli u istraživanje obrnutim redom. Hteli smo da... Povrovali smo, pošto se svi nešto sad predstavljaju kao zaštitnici ljudi koji žive u trećem dobu, mislili smo da će ispasti da ih ima više nego zvaničnih podataka, nego njih samih. Međutim, došli smo do obrnute cifre. A ko se sve to predstavlja kao zaštitnik ljudi u trećem dobu? Tu imate razne, evo, kao što vidite, tu imamo i tabelu razne njihovi savezi, udruženja. Evo, Savez penzionera Srbije ima 480.000 članova. Onda Udruženje sindikata penzionera Srbije ima 100.000, Udruženje sindikata penzionera Nezavisnost 53.000, Udruženje vojnih penzionera Srbije 27.000, Udruženje sindikata penzionisanih vojnih lica ima više stotina, onda PUPS ima 150.000 članova. Da, s tim što PUPS ne krije da je on nastao od Saveza sindikata da preuze njihovo članstvo, tako da su to maltene... Duplirane cifre. A duplirane? Pa da. To se priklapaju u ljudi. PUPS ima oko 150.000 članova, od čega je nekih 140 ili slagaću vas, istovremeno su i članovi Saveza sindikata. Koje su to prava penzionera koja bi trebalo da budu zaštićena? Šta je to što oni, na što oni prosto imaju pravo, što svi pričaju da će im činiti, a ne rade to? Pa znate kako, kako bih vam rekao, tu je stvar da oni njima nude otprilike od onih popularnih izleta, pa preko kupovine namirnica i ogreva po povoljnim cenama na rate i tako dalje, razna druženja i slično, a postoje, to upravo što ste pomenuli, pružaju razne pravne savete i pomoći. A vidite, vojni penzioneri imaju čak i pomoć u novcu godišnje od 25.000 do 40.000. Jeste, njih sam teo da istaknem onako kao oni čak imaju, njihova članarina je 0,02% od penzije i oni odvajaju deo tih sredstava i pomažu svoje najsiromašnije članove. Da. Kada ste radili ovo istraživanje, šta je to što vam nije bilo jasno i što ste i vi sami želeli da otkrijete? Što ste radili ovo istraživanje? Pa znate šta, do sad niko nije, koliko ja znam, skoro radio tu vrstu istraživanja. Jednostavno, pošto smo mi mesečni koji se bavi temama boljeg života u trećem dobu i to nam je onako glavni zadatak. Što ste stavili Biljanu Jeftića na svoju stranu, da nije otišao u penziju? Ne, pa znate kako to nije, naš magazin se odnosi na... Aj, ta fotografija je iz neke baš mladosti. Klub 55+, a ona ima 57 i priča o svojoj životnoj... I šta kaže? Želi penziju, maš to penziju? Da, jedva čeka da ode u... Da, možete i da pročitate, ona jedva čeka da ode, da se odmori, se druži sa unucima, da putuje. Bude aktivan penzioner. Da, to svi kažu dok ne ode u penziju. Znate koliko smo imali glumaca ovde kod nas u programu koji su najsrećniji? Najsrećniji su kad odu u penziju i onda krenu da glume samo u onim ulogama. Glumci i umetnici su specifični, oni nikada ne idu u penziju, ali vi biste se začudili, pošto se mi bavimo tim već petu godinu za redom i mi smo jedini magazin koji se na takav način bavi tim pitanjima, koliko ima u stvari aktivnih i sve više aktivnijih ljudi u trećem dobu. Što je odlično. Što je odlično.
shodno tome mogu da kažem, a ono što je najinteresantnije meni u celoj toj priči da u nekih poslednjih 5 do 10 godina mi imamo sada, znate kako je nekad bilo, kao da je u penziju i to je to. Međutim, mi sad imamo ljude koji su ovladali ili savladavaju te moderne tehnologije, komunikacije, koji već odlično barataju društvenim mrežama. Da, čak i zakon dozvoljava da ako vi odete u penziju da možete da radite i dalje. Tako je. Da, to je druga priča, ali ovo sam pomenuo iz vrlo, vrlo praktičnog razloga što negde u isto vreme kako je izlazio ovaj naš 49. broj, mi smo pokrenuli i naš web sajt penzija.org na kojem takođe mogu da čitim. E, ali, jel pričate vi o ljubavi u tom svakako, trećem dobu? Svakako. Pa jeste videli vi šta se piše o ovom čoveku za koga tvrde da će biti novi predsednik Francuske, francuski Obama protiv zahuktale desnice, o tome piše danas Politika. Emmanuel Macron je mnogo naučio iz kampanje bivšeg predsednika Sjedinjenih Američkih Država, a konačno sučeljavanje sa Marine Le Pen 7. maja za mnoge će Francuze obeležiti parola samo ne ona. Međutim, njegova politika sve je po strani u odnosu na njegov privatni život. E sad, Informer na naslovnoj strani piše perverzija, budući predsednik Francuske gej, oženjen babom, pa je to pod znakom pitanja i usklika. Macron, inače, ako bude postao predsednik, biće najmlađi predsednik, mlađi čak i od Napoleona, to je informacija koju mi Srđan juče otkrio. Ima 24 godine stariju suprugu, dakle ona ima 64 godine. Vole se. Ona je ostavila svoju porodicu, troje dece. Mislim, ostavila, nije ostavila, nego je se razvela od svog supruga u kojem da imala... Ispratim, ona mu je i obećala još dok je bio mladić da će on se... On je njoj obećao da će oženiti, da. Da. Nije bio ni ispunio obećanje, ali... Ako mene pitate za mišljenje, ja nemam ništa protiv. Mislim, ljubav ne poznaje granice, kako kažu. Dobro, Le Penovi Putin hoće veliku Srbiju, to je novi svetski poredak, o tome piše Srpski telegraf. Danas pobeda desničarke na izborima u Francuskoj značila bi i to da Rusija dobije saveznika u Evropskoj uniji i promenu mape na Balkanu koju su iscrtali Amerikanci. Kako će reagovati sada Francuska, mediji posebno u toj zemlji? Da li očekujete sada da se oni potpuno posebno nedvosmisleno stave na stvari jednog od predsjedničkih kandidata? Znate kako, ja to gledam sad... Mislim, protiv ovoga, protiv desnice. Nešto slično se dešavalo u domaćim medijima, ne bih apostrofiram ni jedan od listova naših kolega, ali smo imali najave da će Trump kad pobedi, ako pobedi, promeniti kurs prema Srbiji, prema Kosovu i tako dalje, ali nisam primetio da se do sada išta tu desilo, tako da bi ja to sve za sada uzimao sa rezervom. Živi bili pa videli šta će biti. Mislim. A šta bi mi trebalo da radimo? Da gledamo usko u svoje dvorište ili ipak treba da nas interesuju? Svakako da treba da nas interesuju, ali pitanje je koliko mi njih interesujemo, a to je već za neku drugu analizu. Da. Naslovna strana Večernjih novosti, danas u velikoj akciji policije uhapšeno 16 carinika, cigare, parfeme i uhapšeni su ljudi iz jedne firme, cigare i parfeme knjižili na Amerikanci i Ruse, pa od države uzeli 11,5 miliona evra. Sumnja se da su fiktivno rasluživali akciznu robu i prodavali na crveno. Ali tema koja se nalazi na svim naslovnim stranama i koja je potresla juče Srbiju jeste zločin koji se desio kod Golubca. Penzioner ubio sina, suprugu i šuraka, a potom presudio sebi. Sve sam ih pobio, samo mi snaja uteče. Goricu Dačić, koji ima 55 godina, ranio, spasla se sigurne smrti, beksom u susednu kuću, nezvanično motiv krvavog pira je sukob oko podele imovine. U našem dnevniku ste od Mladena Mijatovića mogli da čujete nezvanično da je nastao sukob oko televizijske antene. Prijatelji njihovi meštani su takođe davali izjave, svi su u šoku da se nešto ovako desilo. Čovek koji je, porodica koja je živela u Austriji, vratila se... 40 godina, da. Da, vratila se u Srbiju. To je naslovna strana, evo, pokazat ću vam Srđan Blica. I Blic piše, da, o tome, sve sam ih pobio, idem sada da se ubijem, krv i pir zbog kuće i imanja. Boždar Dačić, star 77 godina. I da, svi pričaju o tom selu i o tome što se dogodilo. Dnevnik Alo na naslovnoj strani neće više biti gradonačelnik. Dnevnik Danas, tužno je kako se ponaša ogroman broj profesora, kaže Marija Budanović, nekadašnja rektorka Beogradskog univerziteta, govori za danas o protestima. Pečat, pretnje Velikom Albanijom i Kurir, ovo je spisak saradnika državne bezbednosti, Arkan Drašković i Giška, odrađivali poslove za državu. Šta od svega ovoga vas interesuje? Zašto?
Pa znate kako, na mene je najveći utisak ostavio taj porodični masakr jučerašnji. To je velika katastrofa, strašno je to. Međutim, ispostavlja se da je sad na delu ono što su najavljivali stručnjaci, psiholozi, kriminolozi, sociolozi, da će posle svih tih nedaća u kojima smo živeli, ratova, sankcija, bombardovanja i tako dalje, slediti taj talas porodičnog i svakolikog nasilja i ubistva. Da, ono što je meni zaprepašćujuće da u posljednje vreme, znači okidači su totalno svaki povod, ono, makoliko bio čudan, može da dovede do toga. I pojava tih, uslovno rečeno, masovnih ubistava. Ja se ne sjećam da je do Jabukovca bilo nešto slično kod nas. Da. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vam. Hvala što smo prelistali zajedno danas dnevnu štampu. Videli ste sve naslovne strane i videli ste mesečnik Penzija. Idemo mi do Kanade sad. Da. Naučnici sa jednog kanadskog univerziteta koji proučavaju arktički led suočili su se sa najgorim mogućim scenarijom. Zamrzivač koji je čuvao milionima godina stare uzorke leda